I tada sam rekao, ako pogledam sam gore, rekao, evo, sad te molim da pobedi ovo. Više nikada neće ni da se nere, niti da tražim da dobije neki meč. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto, ovog puta sa Branislavom Banetom Pralicom. Aktuelno je, dakle, stvari se dešavaju danas, dakle, danas snimamo ovaj razgovor, neposredno posle Novakove nove pobede i, naravno, prvo pitanje pre nekog protokolarnog dela, ne mogu da izdržim. Bane, da li si čestitao Novaku pobedu, red je, šta ti odgovorio? Još uvijek ništa nije odgovorio, ali sam mu čestitao. Ja sam svoje odradio. Baš ovom posle meča. I baš sam poslao poruku koliko je to sve neko divno, koliko je to zaista nešto neverovatno. I u stvari, prošli put kada je osvojio 23. baš sam mu poslao, mlađe generacije će znati šta je GIF. Jordanov, naravno, vratno. Nisam bio jedini. I da leti visoko. A čini mi se da je sad otišao još malo više gore i sad je došao do te 24-ke i što je meni nešto nezamislivo, jer ja sam iz sveta tenisa, ja sam neko koji je rastao uz generacije za koje sam tada mislio da ih niko neće prevazići. Agassi, Sampras, zakačio sam i Edberga, i Bekera, i Ivaniševića, sada novog trenera. I onda kada je Sampras osvojio 14. Wimbledon, mislio sam, da, nema šanse da to neko nadmaši. A onda sam radio sa Novakom intervju na Wimbledonu kada je osvojio on svoj 14. Grand Slam, evo sad još 10 više, i pa nek bude još 10 i nek to bude kraj. Hvala ti mnogo što si došao, što si se odazvao. Znam da ljudi vole da razgovaraju sa tobom iskreno. I zbog toga koliko znaš, ali i zbog tvog odnosa sa Novakom Đokovićem, Bane Pralica ili Branislav, verovatno tvoji roditelji više vole da te ljudi zovu Branislav. Hvala ti, zahvalnost naravno Merkur X Tipu, zahvalnost Vernjanu. Imam još jedno hitno pitanje za tebe. Džale, pozvao sam ga i rekao, Džale, daj molim te, daj mi neko pitanje za Baneta, stiže danas, kaže, da li je istina da ne može da krene ni jedan trening bez espresa, čak i ako kasni? Bravo, Džakio. Bravo, sjaj. I Bane dolazi ovde, kaže, aco, ćemo popiti kafu neku. To je, svi me zezve zbog toga. Svi znaju koliko volim kafu, a mora bude dobra. Ovo je dobra. Hvala. Super, da. Hvala na kafi. I živa istina. Dešavalo se, mislim, ja sam od onih koji dolazi uvek knap. Ako u minut do, retko kasnim, ali i retko dolazim baš nakon, mnogo ranije pre svojih obaveza, ali ako dolazim u minut do, uvek nađem vremena za neki brzi espresso, to mi nekako, to mi znači, evo, veliki pozdrav za Džakija, jedno od boljih pitanja koje sam dobio. Da, mogu bi da donese nešto slatko, Džale, mislim, stvarno proslavio se sad sa tim, svi pričaju u gradu o tome. Da, najbolje torte u gradu, Greota seći, ako se ne varam da se zove. Da, i morat ću i moju sestru da nagovorim, da ih spojim, zato što ona pravi fenomenalne kolače, morate mi verovati na reč, nije donela ni jednom, izvini, Igore, izvini, tebi izvinjenje pre svega. Igor, inače, strašan kuvar, ali ajde, pričat ćemo o tome da ne širimo sad temu. Bane, da li ti ponekad smeta što te ljudi identifikuju sa dve stvari koje zapravo nisu primarne nekako u tvom životu, ali su jako bitne, a to su komentator, novinar i prijatelj Novaka Đokovića. A ne pominju to što si teniski trener, to što imaš i neka druga interesovanja, to što si otac, to što si suprug i tako dalje. To suprug, to će Milici najviše da se svidi. Istaći ću prvo to. Pre svega suprug, pa otac, pa sve ostalo. Šalo na stranu. Meni to ne smeta, zato što ja mogu da shvatim da neka grupa ljudi je mene upoznala preko sport kluba, druga grupa ljudi preko teniskog terena.
neka treća preko fakulteta, ovaj, DIF-a. Tako da to su samo eto, ovaj, neki načini kako me ljudi vide, a oni koji me dobro poznaju znaju ovaj, otprilike šta sam sve ja u cilini. Najbitnije da znam ja, ko sam ja. Tako da meni to stvarno ne smeta, čak mi i laska. Imponuje da me vezuju sa jednom od najboljih televizija u regionu, ako najboljom u stvari, sa sport klubom. Volim što me vezuju i sa tom činjenicom da sam neko ko poznaje Novaka toliko dugo, od 9. godine se znamo i od tad datira to prijateljstvo. I jako mi laska za sve one koji me znaju preko teniskog terena, koji nisam napustio od svoje 7. godine, tako da evo, sljedeće leto ću napuniti 30 godina kako sam na teniskom terenu, koji mi je doneo ovaj život koji imam sada. Pomenuo si odnos sa Novakom. Kaži mi, koliko si naučio ti od njega, a da li misliš da je on naučio nešto od tebe? Nadam se da jeste. Od njega može puno da se nauči. U stvari, sada kada treniram ove nove, mlade generacije, juče sam od jednog dečaka, Vanju, koji je vrlo talentovan, perspektivan, i bili smo zajedno na turniru koji je prošao jako uspešno i za njega i za mene. I onda, eto, tako mi iskoči neka priča, anegdota, neka situacija koja se dogodila, koja sam ja prisustvovao i koja može njima da pomogne, odnosno njemu. A baš sam vam pričao, evo, juče, pre 24 sata, bukvalno, dobio taj prvi meč. I onda se sjetio situacije kada je Novak, igrali smo prvenstvo Beograda do 14. On je igrao protiv Aleksandra Grubina u tom trenutku. To je bilo ono, što se kaže, finale pre finala. Oni su bili najbolji na tom turniru. I svi oni koji igraju tenis znaju kada igraš poen, kada pukne žica na reketu, da se odmah gubi kontrola, da se skače poen, igra se neki drop shot, nešto pokušaš, jer je maltene nemoguće igrati sa takvim reketom. Međutim, Novak u nekom bitnom poenu, u bitnom trenutku meča koji je bio izvanredan intenzitet, ovaj, fantastičan za taj uzrast, igra se dug poen, traje, njemu puca žica, on udara još jedno 10-15 udaraca sigurno, sa istom kontrolom, istom jačinom, i dobija taj poen. I to je sad jedna velika škola bila tada za mene kao tenisera njegove generacije, ajde drugara, i evo sada kasnije trenera koji to može da prenese, u stvari, taj neki talenat koji on imao tada, od uvek, u stvari, od kada se rodio, u stvari, to se nauči, da si ti toliko mentalno jak, da možda prevaziš i takvu neku situaciju koja apsolutno nema veze ni sa tehnikom, ni sa bilo čime, nego jednostavno je i tada pokazivo da glavom može svašta nešto da se prevaziđe. Tako da to je, eto, to je bila neka njegova glavna odlika, mentalna izdržljivost i snaga, pogotovo u najbitnijim trenucima. Da li, sinoć, kad si gledao meč, da li misliš da je i to, da je to presudilo ili na meču, ili na turniru, ili u ovoj godini, ili u njegovom životu, ali ajde sad pričamo, na primjer, o meču sinoć. Da, mislim da je taktika bila dobra i da je on u stvari, mislim, zbog čega on šampion, zato što je, prvo, lepo je to rekao Medvedev, ja sam ga pobedio prošli put, ali sljedeći put kad igraš protiv Novaka, on će biti 10-15 puta bolje. Zato što on uči na svojim nekim, nazovi, greškama, propustima, i uvek se trudi da unapredi, i sad je igrao potpuno drugačije nego pre dve godine kada je, čini mi se, igrao sa Medvedevim finale. I, u stvari, Novakova možda i glavna boljka, ako ih ima, onda je to što je uvek, uglavnom, ne uvek, uglavnom je sporije započinjao mečeve. To je neki njegov stil i nikada on nije bio rasturač protivnika od prvog gema, kao Rafael Nadal, recimo, koji već u prvom gemu ima onaj intenzitet neverovatno, nego Novak u nekom svom srednjem intenzitetu počinje meč i do sada je bio izuzetno uspešan, ali dešavalo se da, recimo, kao tada, da to jednostavno ne bude dobro. I sad on sa 36 godina iskače iz zone komfora, igra najagresivniji, najbolji tenis u svom životu koji sam ja video. Ono se graniči sa nemogućim, igra super agresivno, znajući da će izdržati eventualno 2 sata, 2 i po, dok ne krene da krizira. Jer onaka tenis, ono, ne znam kako je fizički moguće izdržati. I on i Medvedev, on kapa dolaz za to.
Pritom, izađeći na mrežu i igrajući najbolje vole koje sam ja, bar kad je on u pitanju, najbolje koje sam ikada video. Tako da je on uspeo u stvari da pokaže sebe u nekom zaista novom svetlu i da, zahvaljujući svim mojim kvalitetima koje sam malo pre rekao, koje ima jednostavno iz tih najranijih dana, uz ovu taktiku, izlazeći iz zone komfora u najbitnijem trenutku Grand Slam finalu, kad imaš protiv sebe fantastičan protivnik. Medvedev je na novoj podlozi, to je to, on Novak, najbolji. Svaka čast Alcarazu, na ovom betonu, nije dvojica, je već pokazao već godinama da su oni ti koji se bore za titul. Tako da je to skup više faktora koji su odlučili jučerašnji meč, ali opet, sve je to isto. Da li je to turnir od 12 godina, da li je to Grand Slam, čak i kad čujemo savete iz boksa Novakovog, to su svi oni saveti koje mi treneri koristimo. A to je, izdrži, možeš, veruj u sebe. I takve neke osnovne stvari koje zaista ako nemaš, onda sve ostalo pada vodu, taktika i sve što sam pomenuo. Da li ti tokom meča prepoznaš na Novaku kada je u krizi? Da li ti nešto možeš više da vidiš od drugih s obzirom na to dugo poznanstvo? Pa, verujem da si ljudi koji dobro poznaju sport mogu to da prepoznaju. I Novak je tačno juče oko 2 sata, možda malo jače od toga, je bio fizički izuzetan. Ali uz onakav tempo, to je bilo samo pitanje kada će da padne. I kada padne, da li će tad uspjeti da izdrži i da ne dozvoli protivniku da ga slomi. I to se i desilo. E sad, svi se pitaju, evo, na Twitteru, otvoriš Twitter, svi kažu, naši ljudi, strani, komentatori, svi oni koji u stvari komentarišu tenis na bilo koji način i sport, kako je moguće da je Novak dobio onaj set? Ne zato što je igrao loše, nego jedno što je Medvedev igrao u tim trenucima čak i bolje, Novak pao fizički, jer je do tada i bio besprekoran, i bilo je nekako potpuno normalno da je izgubio čak taj set. I očekivano. Međutim, eto, to je taj neki talenat, nazovemo ga tako, taj ekstra kvalitet koji on ima, taj mentalni faktor koji je najbitniji, jer nije tajna da je tenis sport psihe. Sam je Novak pričao, svi znaju da udaraju loptu. Evo, ovi klinci sa 12 godina igraju ozbiljan tenis, a sad je tu, ono, što se kaže, glava. Da li se nerviraš dok gledaš Novak? Ne. Ne? Sada ne. Stalo mi je, ali ne nerviram se iz jednog razloga. Zato što bio sam na Wimbledonu i on je igrao finale sa Federerom neke 2015. Ne mogu se setiti tačno godine. I ta tenzija koja se osjećala u vazduhu u tom trenutku pred finale, sa Viškom radim uživo uključenje za studio pred meč. Tad me za malo nisu uhapsili na Wimbledonu jer sam napravio foru, nisam čak ni zgazio travu, ali sam onako vrhom patike tamo gde piše ono, ne gazi po travi. Ako sam stavio sam vrh patike iznad trave, e sad to ovom redaru, vojniku, sa 20 metara je možda delalo kao da sam ja nagazio na travu, dotrčao je pitao, šta radiš? Rekao, ne, uključenje, samo fora, znaš, nemoj, se, predajem se, ne. Oni to vrlo, vrlo ozbiljno shvataju. Da. I radim uključenje sad i Viško i ja se bukvalno nekako preznojavamo, ćemo, kao da smo već krenuli neko zagrevanje ili sam meč. Neko više ćutim, obično pred uključenje, to je neka regularna spika, što se kaže, o neobavezne teme i o svačemu se priča, neki vicevi, šta god, i zabavljamo se baš. A nekako u tom trenutku smo baš ćutali. I ćutali, hukćemo, polu zabrinuti, Federer tada u sjajnoj formi, da li on Novaka prošli put dobio u nekom polufinalu pre toga. Novak dobar, ali ne na ovom možda nivou psihološki da se sad stvarno, kad igra finale, polufinale, ne brineš. Znaš da će igrati jako dobro, kogoda je preko puta. A tada nekako ono, osetilo se da je to sve na ivici. I tada sam rekao, ako pogledam gore, rekao, evo, sad te molim da pobedi ovo. Više nikada neće ni da se nera, niti da tražim da dobije neki meč. Ovo će meni biti dovoljno
jer sve što radio do sada je bilo isto nevjerojatno i od tog trenutka se jednostavno ne nerviram, zaista, stalo mi je, uživam, to neki ne mogu da shvate, ali meni je tih, u tom trenutku recimo 13, Grand Slam od 14 bilo dovoljno. To sam ja imao taj osjećaj za finale waterpolo reprezentacije u Kranju protiv Hrvatske. O, znaš. Da, uf, to je bilo. Isto sam to. To si ti komentarisao, tako? Nisam, bio sam tamo. Da, ono je bilo. Znači, isto da. To sam rekao, samo ovo i više te nikad neću moliti. I nisam, i onda od tad ne molim, šta, stalo mi je, ali rekao sam tada i to je to. Znači, da. Iskoristite svoju kartu kada bude red je na vas, kao za neke sljedeće stvari. A to za to što pričaš, da, to je zaista su rigorozni. Ja sam bio, mislim, u Engleskoj je bio neki meč kada je novinar umjesto iza gola, 2 sata pre utakmice, prošao ispred gola i kao da se slika, došli su, uzeli mu akreditaciju i nije gledao da li je bilo, Liga šampiona je bila, ali da li je bilo finale, ne mogu da se setim ili tako neki meč. Tako da znam za to koliko su rigorozni i opasni. A kaži mi u vezi sa... sa ovim svim što se dešava, kad si zaspao sinoć? Negdje iza trojke, dok je splasno adrenalin od samog meča, onda dok se smirio. I, tako da, negdje iza tri. Zato izgleda možda ovako malo. A kada si komentarisao, koliko ti je bilo teško da, s obzirom na vaš odnos i s obzirom na značaj Novaka Đokovića, koliko ti je teško da kada primetiš da nešto što nije možda vrhunski urađeno, jer ko smo mi da sad nešto zamerimo? Zamisli sad ko mi kritikujemo Novaka. Ali mislim, to je malo i zabavno, znaš, kao. Da. Trebalo je ovo da uradi, sedimo, znaš, kao da smo mi teniska vele sila i da gledamo tenis svi po 100 godina. Koliko ti je teško da ne kritikuješ ili da kažeš nešto što bi bila neka vrsta saveta, na primjer? To je bio najveći izazov i moram da priznam da je bilo teško, zahtevno, iz više razloga. Ajde, prijatelji smo, onda naša publika je ne prašla ništa. I nije da sam bio opterećen time, ali mogu da razumem. Svi gledaju na Novaka kao na njihovog sina, veći deo Srbije i šire od toga, u stvari. I onda, čak da kažeš nešto negativno, nego nešto ne ide u prilog njemu, možda da se sati drugačije. Međutim, ja sam uvijek odlučio i prateći rad i Viška pre svega, da komentator mora bude hrabar, mora da bude svoj, mora bude objektivan, tačan i ostale stvari, ali u ovom slučaju treba imati taj neki Novak filter. I ja sam odlučio da sve te neke stvari kada, a znao je pre da odigra drop shot 10 puta u toku meča kada ne sme da radi, kad bi ja svom takmičar 12 godina, ako bi ga za uši povukao. I onda on to uradi, ja samo prećutim. Jer svi ispred televizora znaju da je to loš potez. Novak zna da je loš potez. Jednostavno, svi da je to loš potez. I sad ja treba kažem, moglo je bolje. I ja samo kažem, ćuteću. To je to. Kažem, 30-15, idemo dalje. I tako da sam na tom nekom, tim nekim Novak filterom uspeo da radim njegove mečeve. Nije mi bilo lako, jer su neki bili zaista onako važni, mislim, mnogi od njih. Tako da sam se trudio da se kroz taj profesionalizam vidi da ja navijam za njega. A da se ne vidi da smo drugari, odnosno prijatelji. Tako da, čini mi se da sam odradio dobro iz mog ugla, jer nije bilo previše kritika sa druge strane. Tako da, kad podvučem crtu, mislim da je to sve prošlo kako treba. Da. Da li neki put slušao meč koji si komentarisao negde ili dobio neke informacije o tome šta si rekao? Pa Novak me je zezao. To nam je interna fora, kad sam rekao za Vavrinku, da je na brodu koji tone. Mislim, to je, znaš, ono, koristi se jednostavno ta izraza, ali eto, njemu je to bilo jako smešno i sad, kako se vidimo, i Vavrinka je na brodu koji tone. I to je sad bilo ti nekih sličnih situacija, tako da, eto, recimo, tu bih izdvojio, da. Da, ali, pazi, ti se trudiš da budeš objektivan i tako dalje.
Međutim, malo gledajući tvoj Instagram i toga koga pratiš, na primjer, interesantno je da ne pratiš ljude koji su takođe na drugom ili trećem mestu u istoriji tenisa, koji si upoznao, komentarisao, na primjer, Rodžera Federera ne pratiš, ne pratiš Rafaela Nadala. Da, vidiš, ne. Tako da, mislim, meni je to malo onako čisto interesantno. Ne znam da li ima neke simbolike u tome, da li ima neke poruke u tome ili tako. Ti možeš slobodno da... Iskreno? Uopšte nisam razmišljao o tome. Zato što nekako... mislim, ja te stvari ne doživljam možda kao drugi. I sad uopšte ne vodim računa koga pratim ili ne pratim. Mislim, Novaka pratim, ali zato što mi je druga, ne zato što je broj jedan. Kao i ostale neke moje prijatelje, poznanike. Od ovih javnih ličnosti, iskreno ne znam da li pratim bilo koga. A Twitter sam konkretno otvorio iz tih razloga komentatorskih, novinarskih, da bi pratio, i onda sam ono zapratio, sve trenere, sve igrače, kao da bi stizale informacije do mene. I onda sam shvatio da su jezivo dosadni. I onda sam ih otpratio sve. I ostavio sam, možda mnogi neće razumeti, Endija Mareja. Pozdrav za brata Projketa. Mareja i tako njih par, nekog novinara, neke novinare pratim. Ali uglavnom, sam sve te ljude iz tenisa, te za koje, da kažem, koji su bili igrači i treneri, jednostavno su bili za mene previše dosadni. Onda, a nisu ni stizale neke informacije od njih. Tako da, stvari, najviše dođe interesantnih informacija ljudi koji se ne bave tenisom, koji su entuzijasti i koji kopaju po statistikama, koji to šeruju, globalno govore. Ima neki sjajan podatak, ajde, izneću ga kasnije malo vezano za neke procente. Sad nek mi ne zameri, mislim, na gospodinu pitanju koje je to objavio pre dan ili dva, da od kad postoji, ja mislim, istorija rangiranja, to je nekih, recimo, 50-a godina, da je manje od, to jest da više od 97% igrača koji su bili za poslednjih 50 godina među 100 nije uspelo da odigra polufinale Grand Slama, a kamoli finale. Ako je podatak tačan, to je, onda je neverovatan. Znači, Novak ulazi ovih 2,5% i pritom koliko je njih uspelo da odigra jedno ili više Grand Slam finala, koliko da osvoji Grand Slam, jedan, pet, i sad ne pričamo o promilima. Da, to su neki, ne znam koja najmanja jedinica mere za to, ali prisustvujemo nečemu što se verovatno nikada više neće dogoditi. Da li si ti svestan da si jedan od ljudi koji živi u zemlji, jedan od ljudi koji je prijatelj, jedan od ljudi koji je igrao tenis sa Novakom, sa čovekom koji je vrlo verovatno, da li ti neki put padne na pamet da si toliko blizak i da poznaješ lično i da će ti odgovoriti verovatno tokom dana i čućete se, koji je vrlo verovatno najbolji, mislim, ja možda preterujem, ali najbolji sportista. Ja ne govorim za tenis, ja ti pričam, Bane, ja gledam, znači, globalnu istoriju sporta. Da li si se, objasniću zašto to mislim, ali da li misliš da, znači, dugo pitanje, dakle, da formulišem, da li ti neki put ono udari kao, pa ja znam, ja sam prijatelj sa vrlo verovatno najboljim sportistom u istoriji sporta? Pa, ajde kažem da, ne mogu kažem da to prođe kroz glavu jer je to stalno prisutno. I on je jedan od najboljih sportista svih vremena. Sad možemo budemo i subjektivni, pa da kažemo, možda je čak i najbolji, ali ne mogu tu da zapostavim neke druge. Ali kažemo da ulazi sigurno u tu kategoriju, recimo, pet najboljih svih vremena. Gde, verno, svi složi gde su, ne znam. Jordan, Maradona, Muhammed Ali, Usain Bolt, Phelps, tako dalje. Messi, ne znam, ko. Da, saglasan sam, ali hoću samo da pomenem jedno ime koje ljudi zapostavljaju malo, Jesse Owens. S obzirom na... Izvini, zato što nije on dugo trajao, ali to što je uradio u tim okolnostima... Izvini, što ste prekinuo. Svašta, super, u stvari, upadica i
Dobro, možda ih nema pet, možda ih ima... Da, da, možda ih ima desetak, petnaest, ali to je neka grupa ljudi koja ne hoda ovom planetom. Oni lagano dodiruju ovdje prstima ovo zemaljsku kuglu, jednostavno su nekako lebde jer su... Jednostavno su na nekom višem nivou, kao da ne pripadaju nama, običnim ljudima, jer ne možeš da budeš običan i da uradiš to što oni radi, što Novak radi. To je, ja kad kažem prosječan čovjek, ja ne mislim ništa loše. Sebe smatram prosječnim čovjekom i jako sam zadovoljan time u svakom smislu i mislim da je to prosječan biti ono, dovoljno dobar u svemu. Ali da bi dosegao neke granice koje su materni nemoguće, ne možeš da budeš običan. To je neki ekstrem. Možemo da ga nazovemo kako god. Ako ovo normalno, onda to možda nije normalno, pa i nije normalno. Ali u nekom pozitivnom smislu i moraš da budeš drugačiji definitivno da bi postigao nešto više. Tako da, to podrazumeva sigurno velike žrtve njegove, posvećenost, što bi mi rekli ovdje, pogotovo je to popularan izraz luda glava, koja je zaista potrebna da bi se radila sve ovo što je on radio. Tako da, to je to otprilike. Gdje primećuješ to da je on različit ili da je drugačiji ili da je poseban? Da li ti negdje primetiš van terena, mislim? Samopouzdanje, vera u sebe, čak i u nekim momentima koji nemaju veze s tenisom. Igramo Uno. Bili na moru pre nekog godina. Igramo Uno i sad on ne pobeđuje i on samo se naljuti čovjek što gubi Uno karta. I sigurno ne zaboravlja kad sam ga dobio mini golfu tamo. Onaj etno selo, ne Babel, kako se zove, etam. I stalno mu to spominje, on, da, jeste, okej, dobio sam. On je tad bio veliki golfer, igrao je golf. Baš sam mu za neki rođen poklonio jednu jako dobru knjigu, baš ono, u tom trenutku baš me golf bio onako važan, imao je štapove to. I sad igramo taj mini golf i ja ga sad nikad igram mini golf koji svi mi jednom u nikad. Ja ga dobio mini golf, koji nema veze sa pravim golfom. Naravno, da sam već 15 godina ga posjećam na to i koristim svaku priliku da kažem da sam ga pobedio u mini golfu. Ali ono što je, na primjer, za Novaka meni upečatljivo, pored toga da je zaista neverovatan u tom sportskom smislu, on sada kada bi ušao ovdje, on bi se, bez obzira ko sedi, ponašao prema nama jednako pristojno, srdačno, ljubazno kao što bi se ponašao i prema Matthew McConaughey koji je sinoć, ili Tomu Brady-u, ili bi pričao s nama kao što je pričao sa nekad u životu sa Kobe'em Bryantom. On je prema svima isti. Da li si to primetio i da li je to razlika u odnosu na ostale velike zvezde? Pa ne znam sad koliko se ostali razlikuju. Novak je jednostavno prijatan prema ljudima, prema svima. Izdvajam uvek, ali baš sam više puta bio sa njim kada nije morao da se zaustavi i da podeli 50 autograma. Kada to kamere nisu snimale. I eto, to je on. Naravno da mu nekad nije do toga. A mislim, on je čovjek koji ne može sad, ko ti ja izađemo sad ovdje i popijemo kafu u gradu. To on može da uradi, ali ne može. I tako da, on voli ljude i njemu je bitno da i njega ljudi voli. Jer on to radi bez foliranja. I kažem, to se mnogo puta dogodilo. A sad, kakvi su ovi ostali? Ja ne mogu kažem da Federer to isto ne radi. Jednostavno ne poznam čovjeka. Niti Nadal ili bilo kod ovih ostali. Za njega mogu da kažem da je uvijek bio... Ne da se trudio, jednostavno je takav. Ali, Bane, da li je možda bolje preformulisati tu tvrdnju da mu je da voli da ga ljudi vole u
u tvrdnju da voli da uzvrati ljubav onima koji ga vole. Da li me razumeš? Da, da, apsolutno. Može i tako to da se gleda. A i, kažem, on je te stvari radio kada kamere nisu snimale. Dakle, on nije morao to dalje. Mogao da okrene glavu, nastavi kakih. Sad tu stoji 10 minuta i potpisuje autograme negdje na nekom turniru. A kada kamere snimaju, onda onaj osmeh i kao potpisuje 10 minuta. Tako da, kažem, on to nije morao da radi. I onda kad ti prirodno imaš, ljubav prema drugima, onda očekuješ da ti se to vrati. A ne da to bude neki bumerang sa najoštri mogući koji će te raseče više puta spinovan zapadnim medijima, a to se dešavalo do sada milion puta. Da li te od tebe nervira? Da, naravno. Pogađa kao čovjeka, pa onda kao njegovog drugara, prijatelja. Jer jednostavno nije fair, ali što pre nauči da život nije fair i da gledaš sebe, poznaj svoje vrednosti i da to ostaviš po strani, bit će ti lakše. Za to su potrebne godine, sazrevanje, da budeš mudar. Sa 20 godina ne možeš isto da prihvataš svet kao sa 30 ili 35. U osnovu kod Novaka se to toliko jasno i dobro vidi. Ta promjena za mene na bolje 100 puta u posljednjih godinu i po dana. Njegov odnos prema drugima, prema medijima. Mislim da je to sada Novak kakav je trebalo da bude od uvijek. Da li misliš da su presudne bile okolnosti koje su se desile u Australiji i u vezi sa svim tim što se dešavalo u tom periodu, da je to kod njega prelomilo to da se i on promeni? Vrlo verovatno. Vrlo verovatno, jer uvijek u životu nam treba neki okidač i sad uhvatimo se za nešto da je prelomni trenutak i da je to trenutak neke naše promjene. Tako da neka bude to Australija, definitivno to bio okidač i od tog trenutka je neki novi Novak u medijima, novi u kom smislu kada kaže ono što pre ne bi rekao. A mislim, najviše se setim te izjave sa kurijerom na terenu kada je pobedio De Minora. Pa dobro, noć, što si ga baš tako pobedio? Pa zato što sam hteo. Ma to je taj njegova izjava je potvrda nekog njegovog novog perioda u karijeri koja mi se jako dopada i nastavlja sa tim i bit će mu samo lakše. I već mu je lakše i sigurno ga rasterećuje barem u nekom procentu i onda ostavlja više prostora da bude bolje na terenu. Da li među te promjene svrstavaš i ono kada je pokazao kao kada plaču? Znaš, sećaš se, ne znam ko je to meč, što ti ćeš se znati bolje. Na Wimbledonu, iskočilo me bilo to na Instagramu, recimo, juče. Baš taj trenutak. Ali nije ni bitno, uglavnom to je ove godine, da? Da. Ako se setiš... Ne, jako dobro, bio je Wimbledon sad, ali ove godine, vrlo moguće. Meni je to bilo super, da. Da, i molim te, reci mi, spuštanje slušalice, mislim da će to ući sada već, što bi rekao ja moj prijatelj Zoki Pekar, u anale. Da. To nije Novak koji bi uradio pre 5 godina? Ne bi sigurno. Tako da, pa to ide se u slopu celog paketa, on sada ne prašta. Ne prašta nekima koji ga ne poštuju. E sad, neki kažu, trebalo to da uradi, nije trebalo to da uradi, ali uradio je. I to sad, kažem, ide u slopu nekog njegovog novog nastupa u javnosti. Meni se to dopada i ovo je strašno surov sport, surovo okruženje. Niko te ne mazi, pogotovo ne njega. Vjerojatno je do sada trebalo da bude surovi još jedno 100 puta i bilo bi mu još lakše, tako da ovo je sve i više nego umereno s obzirom kako su ga tretirali do sada. Ne govorim ništa o Benu Sheltonu, momak, meni je čak i simpatičan, nekima nije, nego eto, više pričamo o Novaku i neka bude tako uvek i do sada i do kraja karijere, ja mu to želim. Jesi upoznao Bena Rotbergera, kako se zove čovjek? Rotenberg, ja mislim, da. Si ga upoznao? Jedan od retkih koje prati na Twitteru. Da, a jeste pričali nekih, komunicirali? Hvala Bogu ne. Da. Dobro, ti sigurno ga pratiš zato što on čovjek poznaje... Zato što neprijatelje držim blizu. Da.
i verujem i zato sam ga ostavio. Jer prvi negativni komentar će doći od njega. Da. I on je nekako ogledalo svjetskih medija, šta će otprilike, kakva će slika kružiti. Ovaj, u posljednje vrijeme se on nešto primirio, ali... A kako se ne primiri kad čovjek 24 puta osvoji Grand Slam? Mislim, kad čovjek... Kako ti kažem, ono što, zašto ja mislim da je Novak tu, tamo gore? On godišnje odigra 4 svjetska prvenstva na Grand Slamovima. Tako. Onda odigra još, koliko ima Masters 1000? 8 godišnje. 9 plus 10 je završnje. Znači, još 10, to je 14. I kad su olimpijske igre, 15. Znači, on odigra godišnje minimum 14 svjetskih prvenstava. Jer na tim Masters 1000, na Grand Slamovima dolaze najbolji. Tako je. Sad, zamisli da u svakom sportu 14 puta se srećeš s nekim i moraš 14 puta da dokažeš da si najbolji. Mislim, to je... To je sjajno opažanje koje može, da kažem, običnom gledalcu koji, recimo, nije sveta sporta, da mu približi u stvari koliko je to nenormalno. Pričali smo šta je normalno, prosek, šta je nenormalno. Ovo definitivno nije normalno. I to je... Teško je za shvatiti. Zaista. Mislim, to je... Ajde, jer... Ja se sjećam kad je Sampras igrao, jer on je jedan od najboljih ikada. I on na jednom, dva turnira osvoji taj Grand Slam. Osvoji recimo 2-3 Mastersa godišnje, da daleko manje. I to je tada bilo isto nešto wow. To je bio tada nivo koji nije mogao da se dosegne. I onda sad da se pojavi neko, Novak, ok, ta velika trojka, evo sad, prvenstveno Novak koji je definitivno najbolji, koji je to podigao ne jedan, nego dva nivoa iznad toga. Mislim, meni je teško da shvatim kao čovjeku iz sporta i iz tenisa. Prvo nivo na kom je igran jučerašnje finale, pogotovo ona dva seta, onda te sulude brojke, jednostavno svaki put moram da sebi ponovim da 24, Grand Slam. Hej, Grand Slam. Da. To je. Jednostavno nevjerojatno. Da li si ikad pomislio da će stići dotle? Kad ste bili klinci, kad ste igrali, jesi ti video nešto u njemu različito? Svi su vidjeli. Jer igrali smo u Kuli turnir do 12 godina. Ja sam bio s mamom. Novak, ne mogu da se setim. Tada je bio s nama u grupi. Nekako smo bili zajedno tu. I igra na tom terenu koji je bio malo dalje od tribina i mogu si da vidiš igru, nisi mogu da čuješ rezultat. Protivnik mu je bio solidan i sad Novak izlazi i mi sad očekujemo da je bila recimo 6-2. Međutim, rezultat je bio 6-0-6-1. I Novak ljut. A mama ga pita, ole bre, što si ljut, čoveče? Kaže, dao sam mu jedan gem. 12 godina. On je ljudi što je dao protivniku jedan gem ili što ga je protivnik osvojio, potpuno ne bi... Ako to možda se nauči, evo neki psiholog ili profesor bilo kojih nauka koje su vezane za psihu ili slične stvari, da mi, ako postoji alat, podelite ga sa nama. Zašto pratiš Andy Murraya na društvenim mrežama? Zato što je najduhovitiji teniser ikada koji je hodao ovom planetom. On ima taj prefinjeni humor koji... Pritom, on je neki sad simpatičan lik koga ljudi na prvu loptu kao vole. Ali ima, i tekako ima taj britanski humor. I ima te doskočice. Nije nametljiv, ali to što kaže, ako ga malo pažljivije slušaš ili posmatraš, onda shvatiš da je izuzetno duhovit. Tako da, a to se može vidjeti u njegovim izjavama ili ono što okači na Twitteru. Ne znam da li znaš kako izgleda teniser Dmitri Tursunov. Rus, frčkava kosa, ali identično izgleda kao statua, odnosno bista Julija Cezara. Mm-hmm. To je to. I sad, kako na Foro Italiku u Rimu, tamo ima tih bista koliko hoćeš. I Mari sad slika bistu, glava, frčkava kose, kaže i potpiše dole Dmitri Tursunov. Malo tada se ja kidam od smeha na sve njegove fore i eto, zato ga je neko
simpatičan za razliku od 99% verovatno ljudi. Da li misliš da Britanci ili, ajde sad, dobro, Andy Murray je Škot, da li misliš da Britanci malo manje ne vole Novaka zbog poraza u finalu od Andy-a Murraya? I da li misliš da su mu poraz u finalu od Andy-a Murraya i poraz od Alcaraza u finalu Wimbledona produžili karijeru? Ja znam da to zvuči paradoksalno, ali da li može se govori, eto, u tom smislu? Da. Da, više pitanja u stvari u ovom jednom. Ajde da izaberem, recimo, samo ću reći za Alcaraza, za njegovu pojavu u stvari, da Novak, da se zahvali kome god, on gore ili što se on pojavio. Jer će ga natjerati da bude bolji i produžit će mu karijeru. Ja uvek to pričam, makar od kad je ovaj Alcaraz tu, najbolja stvar koja je mogla se desi Novaku je, da, je Alcaraz. A sad to, ovaj, da li britanska publika konkretno malo više simpatična Novaka posle tog poraza, je li tako? Mislim da ne. Apsolutno ne. I mislim stvari da stvari ta publika sa zapada više gleda na sport i na tenis kao na zabavu. Zbog marketinga, zbog samih brendova i plasiranja na tržište, a to najbolje firme koje su sponzorisale Nadala i Federera jako dobro znaju kako to da rade. To su mašinerije svetske koje vjerojatno i kontrolišu ceo tok svega i dešavanja na ovoj planeti. Tako da, sad mi malo pobegla misla u stvari. Teo sam da kažem da Britanci, Zapad. Britanci, Zapad, povratit ću misao, sad koristim one tehnike komentatorske, kad ti stane misao, napraviš pauzu. E, ali slušaj, znači ovde to možeš da uradiš, ovde to čak deluje i zabavno. Znači. Da, verujem. Htedoh reći, šta sam teo da kažem u stvari, stane? Da pomio sam Britance, Zapad, brendiranje u stvari. Da. I vratit ću se sjetiti. Da gledaju kao zabavu. Da, izvini, da gledaju kao zabavu, tako je, hvala ti, što me pažljivo slušaš, da gledaju na to kao zabavu i da većina njih nemaju pojma u stvari. Niti o tenisu, niti ko je tu najbolji. Čuli su za Federera, Nadala, možda za Novaka, ne znam kako je to moguće, ali je jednostavno to tako, a imam i anegdotu za to. Ja sam uvijek tvrdio da pogotovo ili većina koja dolaze na polufinale ili finale Grand Slamo su jako skupe karte. Da tu dolaze ljudi koji imaju para pre svega, a ne koji vole tenis. Možda neki od njih, manji procenat, zaista i voli tenis. A to su ljudi koji, ej, super je biti na finalu US Opena, koliko karta? Plaćam, idem, pijem šampanjac i meni je super, tamo neka dvojica se muče 3 sata i ta loptica leti mnogo brzo, levo, desno, i delo je super. Skore neki da se intervjuisao na Wimbledonu ove godine. Žao mi što nisam zapamtio ko je. Malo stariju populaciju zahvatio i izgovara ime neke pevačice, popevačice. Kaže, šta mislite, dokle će stići ove godine u žrebu? I Britanci. Pa da, ove godine, s obzirom na prošlu godinu, ona je sjajna, ove godine u odličnoj formi, mislim da ima ove godine još veće šanse, jer prošle godine igrao, ne znam, treće kolo, izmišljaju ljudi i kao... A to je otprilike slika i prilika stvarnosti i to je jednostavno tako. I da sad ipak dokažem da mi mozak radi, običao sam anegdotu pre minut, na večeri isto Novak, sa Novakom nas dosta za stolom, pre jedno... možda ima i 10 godina, Novak je tada bio prvi na svetu u tom trenutku. I pored mene devojka i tako, dohvatimo se tenis, ona kao nešto voli, prati tenis, pa rekao, dobro, sigurno znaš ko je ovo preko puta. Kaže ona, ko? Pa kao, rekla si da pratiš tenis. Da, pa preko koga znaš od tenisera? Pa i pomene ovu dvojicu, sada ih ne moram ponovo. Pa rekao, dobro, da znaš ko je prvi u ovom trenutku, na svetu. Kaže ona, pa kao vjerojatno neko njih dvoja. Pa rekao, ne, ovaj čovjek preko puta tebe. Ona gleda, ja sad morao sam da googlam, ATP lista, Novak Đoković, slika onog ovako, gleda, no kao nemoguće.
To je otprilike to. Tako da mene to ništa ne čudi. Eto, svaka čast Novaku što je na kraju uspio da se izbori sa svim tim okolnostima koje su bile protiv njega. Bane, devojci, dođi ti ja objasnim ko je Novak. Sad ću ja ti kažem. A znaš da mi priča mi prijatelj koga isto često pomenjem ovde, doktor Sveta Putnik, čuven čovek, geno, jel delimo to mišljenje? Kaže da se sada ljudi, naši ljudi u inostranstvu, kad treba sada da se predstaviš nekome, kao dakle si, Đoković Srbija, znaš? Znači, nije on sad kažu Srbija, pa ovaj Sibirija i tako dalje. Tako da je to neverovatna stvar. Mislim, i on, i Jokić, i tako neki ljudi koji su zaista posebni. Ali, kaži mi, si vidio ovu izjavu Novakovu da bi ga, šta ja najviše volim ujutru kad ustanem, posle ovakvih, znaš, čitam kao šta pišu, pa se naslađujem. Da li si vidio Novakovu izjavu da bi ga mnogo ranije prihvatili i mnogo više cenili da nije iz Srbije? Baš sinoć rekao to na konferenciji. Pa neka rekao nešto što verovatno svi mislimo. Imao je priliku da igra pod drugom zastavom. Onda bi ga na Wimbledonu verovatno bolje prihvatili. Jeste pričali neki put o tome? Pa nismo. Jednostavno, kad se vidimo, stvarno se... Ako se priča o tenisu, to je jako kratko i skoro nikad. Tako da je to nekako uvek bilo tako i... eventualno, posle nekog meča, eto recimo posle Wimbledona, komentarisao sam taj meč sa Kenom Andersonom, kada je gubio 2-0. Sad, koja je to godine bilo, recimo neka 2016. Mm-hmm. Recimo. I sad Nova gubi 2-0, meč se igra 2 dana, prekida se zbog mraka, on je izjednačen na 2-2, jedva dobija taj duel i posle meča, ajmo kod mene, idemo da malo, da se družimo i to. Mm-hmm. I onda je uzeo statistiku posle meča, baš ga je zanimalo sve. Baš su ga zanimale brojke, ono, koliko aseva, šta već. Ja sam ga pitao, pošto sam se toliko iznervirao na tom meču, jer sve vreme mu Anderson ubija ga returnom na servis, i a sve vreme Novak servira 181. servis, meni ništa nije jasno. Tad sam ga pitao, što si tako servirao? Pa kao da mu oduzmem snagu na returnu, jer ako mu dam spori servis, on neće moći kao tako dobro da me napadne. Ja se mislim, trebalo je mene da pitaš za taktiku, jer zbog toga si igrao 5 setova i iskratio si mi život. Apropo onog nerviranja, stresiranja kao navijača i mojih mečeva koje sam komentarisao tada, radim njegov meč na Wimbledonu i on gubi 2-0 ono, protiv Andersona, favorite, ali ovaj dečko igra tada sjajno, ma mislim, eto to. Ako imam koju sedu, to je zbog tog meča 100%. I kako je, dobro, sad, hoćeš li komentarisati opet, izvini, hteo sam o tvojoj karijeri malo pričamo pred kraj, ali evo sad mi palo na pamet, hoćeš li se baviti dalje komentarisanjem, kakva je situacija? Prvo da se zahvalim Sport klubu na tih divnih 10 godina koje sam proveo tamo. Mnogi misle da to je bilo mnogo kraće, ali bilo je 10 godina. Nepuni 10. 2 meseca mi je falilo da napunim 10 godina na Sport klubu. Direktoru Nemanji, koji je uvek držao otvorena vrata za mene. Sada ne pozdravljam sve prijatelje i kolege sa Sport kluba, ali to je nešto što sam jednostavno ostavio iza sebe i ne vidim sebe ponovo u tom. Nikad ne reci nikad. Pre sam bio malo isključiv ranije u životu, onda sam naučio to stvari glupo, ali deluje mi da je to nešto što je ostalo iza mene u jednom divnom sećanju, jedan divan period koji je trajao skoro trećinu mog života do sada i ne bih to radio ponovo, bar ne na taj način koji sam radio tada. Tako da, eto, to bi otprilike bio odgovor. Ali ti je taj posao ti omogućio da Novaka viđeš
u različitim sredinama, u različitim okolnostima, na različitim mečima i da budeš svedok. Ba da, to je... To je... Ako postoji lista najlepših profesija na svijetu, to je jedno od tih. Mislim, tebi je to dobro poznato. Da imaš neku svoju kabinu, mir, ti si taj koji daje taj možda i završni začin celom tom događaju. Prisustvuješ i uživo nekima od njih. I divno je biti, privilegija biti deo toga. Tako da stvarno mogu da setim mnogi tih situacija. Pogotovo mi je najlepše bilo na Wimbledonu kad nisam morao ja da komentarišem njegove mečeve, nego Viško. Kao stariji i bolji kolega je uglavnom on komentarisao Novakove meče, što je značilo da ja mogu da budem kod Novaka u boksu i da gledam to zajedno sa njegovim timom više puta. Tako da, eto, to su bile divne stvari. Svih tih mečeva se jako dobro sećam. Mnogi su od njih istorijski, ono polufinale sa Nadalom u dva dana po zatvorenim krovom, koji je bio jedan od najboljih meča u istoriji tenisa, eto tome sam prisustvovao, pobjeda Novaka, samim tim mnogo lepša, ali bilo je neki teški poraz, čak sam u jednom trenutku pomislio, ma ja sam taj baksus zbog koga on gubi te važne mečeve, jer sam zaređio tri neka Grand Slam meča u kojima je on izgubio. To je taj osjećaj kad ti izgubi Novak. Sjeći se nekog. Je katastrofa. Da, jako dobro. Pa kad se 2013. recimo sa Nadalom polufinale na Roland Garrosu, tad se upecao, čini mi se. Mislim da je bilo 2013. Ta sam izgorao na suncu, 5 sati na suncu, kad sam došao i skinuo majicu. To ja ne mogu ti objasniti tu granicu, to nikad u životu nisam vidio na ljudskom telu, kao da me neko obojio. A pritom, raspoloženje koje je bilo posle tog meča i posle tog pecanja koje se desilo jednom u istoriji tenisa, u takvom meču, u duelu u kojem je Novak mogao da pobede i vodi u tom trenutku, ma mislim, to je za dobro u ludnici neki ne završe posle takih mečeva. A vidiš kako on uspe sve to da prevaziđe. On prevaziđe i taj Wimbledon protiv tog Alcaraza gde su svi mislili da ima najviše šansi, razumeš? Prevaziđe i Australiju i maltretiranje, prevaziđe i eliminaciju na US Openu, prevaziđe i prozivanje za jednu stvar, drugu stvar, prevaziđe, ja ne znam zašto Novak nije optužen u životu do sada, mislim, on je optužen za sve. On ispadne kontroverzna ličnost. Da, on ispadne stvarno najkontroverzniji tu, da, zapravo. Da. Ali sada, mnogo je zabavno ovo što sad radi. Mnogo je zabavno to spuštanje slušalice, plakanje. Ono plakanje je vrhunski. To mi je toliko dobro u stvari. I to njegovo komuniciranje s publikom, mislim, nekako mislim u stvari da se malo i promenio odnos publike prema njemu generalno kad je on postao takav. Mm-hmm. Jer to je on i to onda ljudi prepoznaju. I sigurno je dobio veliki broj ljudi koji ga poštuju. Mm-hmm. Ne moraju da ga vole, ali ga nekako poštuju. Možda čak počinju da ga simpatišu, jer jednostavno to plakanje, ovo, to nije foliranje. Mm-hmm. A ljudi najviše vole kada si ti, kakav god da si, da si stvaran, i onda prepoznaju to. Ali Bane, on samo želi da bude najbolja moguća osoba i najbolja verzija. Ja mislim da iz toga proizlaze sve ono što radi u životu. On je čovjek nevjerojatno... Izvini što te prekine, znaš da je mnogo bolje. Znači, on čovjek svaki dan hoće da bude bolji, on svaki sekund hoće da bude bolji. Pa da, to je, pita si me šta sam naučio od njega. Ili on od mene. Od njega jednostavno si mogao da učiš i tada da možeš da budeš bolji uvek. I taj fokus prema stvarima koje radiš. Jednostavno, to je nešto jako važno. Tako da, hteo si nešto, izvini. Da, izvini što te prekidam. Ne, svašta. A znaš šta opet mi, na primjer, pada na pamet? Koliko ljudi ne cene dobrotvorne stvari koje uradio. Ja znam da to da svi bi hteli da čuju neke kontroverze, zanimljivosti i tako dalje. Ali čovek je izdvojio milione za dobrotvorne svrhe. Da. I znaš, i ljudi to nekako, čini mi se da, pričam za zapadni svet, pre svega, da ne poštuju ili da guraju drugi plan. Pa on čovjek ode u Italiju i zamoli ljude da ne kažu koliko je dao za neka sredstva za borbu protiv korone, koliko je obdaništa otvorio, koliko je ovde dao novca.
A u Australiji kada su bile požari, požari sećaš se da je tad dao? Da, naravno. I ako ima još neka stvar koju se ti sećaš, a koju mi ne znamo, slobodno reci, molim te. Ima koja nema veze, ne bih spominjao, mm-hmm. baš onako, da kažem, interna, jedan njegov divan gest. Za jednog momka koji je, recimo, ostao ne paralizovan, nego jednostavno živi život biljke, ali je bio njegov veliki navijač, pa sam eto bio u prilici da vidim taj njihov susret. Za to niko ne zna. I tako da sigurno ima još mnogo stvari koje je on uradio. Ali mislim da to ljudi gledaju više kroz tu prizmu novca, nažalost. I da idu svi tom logikom, ma on ima para i treba da daje. Mislim, svi mi imamo dovoljno para da pomognemo nekome. Ja ne prođe dan da ne skupljam čep za hendikep. Na Gemaksu u teniskom klubu, gde god da sam, iz kante vadim odrećen čepove, stavljam u tenisku torbu, donosim kući i onda posle to, na primjer, odnesemo negde. Ili da ne pošaljem poruku za neko dete. Ako idem za kafu, za espresso, onaj moj čuveni, onda ću imati, onda imam i za to, moram da imam za to. Ako imam, ja ne znam, ja idem to logikom, ako ja dajem, ne dajem da bi mi se vratilo, nego da svi mi dajemo i svima će da nam se vraći. Sad to zvuči možda previše bajkovito, ali da sam tako vaspitan da ako, ne znam, je espresso 150 dinara, ja ću uvijek platiti 200 i ostaviti ostatak tamo gde treba. Nekako, kad bi svi tako razmišljali, ne mislim sam ja neki svetac daleko od toga, ali malo je potrebno da budemo bolji. A on je mnogo od toga uradio da bi ga gledali na drugačiji način, odnosno na bolji. Ali dobro, mislim, možda će se i to promeniti. Posle toga dajem ti ove kapsule Vernjana, počeli su ovi da prave kapsule. Ako imaš aparat kod kuće, dajem ti da probaš. Da imaš imam aparat, da, imam, tako da vrlo, vrlo da, rado. Dobijaš na poklon od naših prijatelja. Trebalo je pre da me zoveš u emisiju. Da, da. Kapsule su sad počeli da prave, da znaš. Tajming. Taman, pogodnje, da. Tajming, nismo pričali o tajmingu, u životu je bitan tajming. Da, da, jeste. Super. Šta se dešava sa Jelenom Janković? Da li znaš možda, pokušavam da dođem do nje, da li znaš šta je sa Jelenom, gde je, kako je? Ne, nadam se da je sve u redu. Da, mislim da jeste, samo da. Da, da. Nisam, obično smo, eto, mi ljudi iz tenisa, pogotovo to malo, kad sam putovao, radio za sport klub, onda stalno smo se sretali, mada i po nekim klubovima ili... Ali, eto, nisam je video ni nju, ni majku već nekoliko godina, slobodno mogu reći, uvijek se lepo pozdravimo, veliki pozdrav, pozdrav za njih, naravno. Pokušavam da dođem do Jelene, da napravimo neki razgovor, naravno do Ane, Monike Seleš, Moniku sam sreo pre nekoliko godina u Monte Carlo. Sad je bila na US Openu, da. Da. Mislim, svake godine. Da, kakva lafica, mislim, dama izgleda stvarno... A vidiš, ljudi, na primer, skoro sam video, ona je osvojila Roland Garros, još nije imala 18 godina. Pa da, sad. Ali dobro. 16, recimo, da. Ili tako nešto. Ali. Nego sam hteo te, ovo malo pre kad si pominjao za poznate ličnosti, ne znam si video Mardi Fish što je stavio na Twitteru kao, da li neko može mi kaže ko od poznatih nije, kao ko od poznatih bio juče, znaš, ono, karikira. I jer sam čuo da, i u stvari stvarno su stavljali u kadar poznate ljude. Reci mi kako se poznati ophode prema Novaku? Da li imaš nešto, neku priču s tim u vezi? Čini mi se da se tu retko sad ostvari neko kao prijateljstvo. Jer poznati reaguju na poznate nekako, to je neko moje iskustvo, stvari s televizije. Sad, pozdravi se sa kolegom, koga znam isključivo preko TV-a, preko malih ekrana, da. Nismo se znali prije toga i pozdravljamo se kao da se znamo. Sad, ne svrstavam sebe u grupu poznatih i slavnih ličnosti, naravno, nego to je ta valjda moć kamere i televizije da kao, mi se znamo, mi se znamo. To ima kao neku težinu. Tako da,
Kod Noleta juče u boksu bio McConaughey, strašan glumac. Ja ga cenim. Ali nije bio jedini, baš je bilo dosta poznatih ličnosti, možda više nego prethodnih godina, što ne znam da li govori bilo šta, ali je uvek interesantno da se vide bio Leonardo DiCaprio isto. Mm. Justin Timberlake. Mm-hmm. Bili smo. Možda hoće da budu svedoci istorije, znaš, možda je to. Ili možda stvarno vole tenis. Ostavljam prostora i za da, to. Može, moguće i to, da. Jer neki od njih baš vole. Ben Stiller znam da baš vole tenis. Robert De Niro. S njim Novak znam da ima jako dobar odnos. I da on igra tenis svaki dan, makar je igrao. Sad, ne znam, on je već u godinama sada, ali legenda je najvećih glumaca. Mm-hmm. Znam da, eto, on baš voli tenis. Da nije dolazio na US Open, a i on nije takav tip da bi ga sad ljudi videli. Da, da dolazi ono, znećeš se ono kad je napravio majicom zastavu Srbije. Sećaš se te slike iz boksa Novakovog, baš sa US Opena. Dva reda bele majice, dva reda crvene, dva reda plave. Ima godina tome. Da, da. A htio sam te pitam, sinoć je Novak stavio i obukao majicu sa Kobe Bryantom. Mm-hmm. Da li nešto možeš da nam kažeš o tom odnosu? Nažalost, ne znam mnogo toga o tom njihovom odnosu. Jer verujem da se oni videli možda svega nekoliko puta u životu. Stvarno ne znam, ovo sad na pamet. Ali sa nekim pronađeš zajednički jezik odmah. I onda koliko vremena prvo Novak ima da provede sa svojom porodicom, prvo to. Pa onda gdje su drugari, prijatelji, neka nova poznanstva, to je. I da su se videli u životu i 5-10 puta, pa je mnogo. Ali su očigledno ostali u tom nekom sjajnom odnosu, da su se često čuli i da je Kobe bio neko koga su, mislim, moja generacija ga obožavala, drugi Michael Jordan i jedan od najboljih košarkaša svih vremena, neko uz koga sam ja odrastao i koji mi je zadao dosta glavobolja u svim onim playoff duelima Kingsa i Lakersa i Robert Torrey i ostali, neću da ih pominjem. Sećam se te situacije kao da juče bila. Ja u krevetu, tamponada, nosa, pukunje, kapilar, nespan, 3 dana. Kingsi vode 3-2, Robert Torrey, divac ispucava loptu i Robert Torrey pogađa ga loptu u grudi. On puca onu loptu, daje trojku i 3-3 i posle Lakersi pobeđuju. Mislim, nisam spavao još 3 dana posle toga, sigurno. Tako da, mislim da je Novakov gest bio divan. Svi ćemo se sećati Mambe, sigurno i bez te majice, ali odati počast na taj način, pritom niko nije ni znao, to je ko bi zaslužio, i baš mi je drago da je to Novak uradio. Jesi vidio Tom Brady neko veče, žurio sam kao, privatnim avionom sam pokupio decu iz Majamija, pa sam žurio da te vidimo. Mislim, to je nevjerovatno. Ja mislim da neki put mi nismo svesni kolika je njegova veličina i znači. Mislim na Novaka, naravno. Čini mi se da će to doći, taj ceo njegov, da će taj efekat i njegov uticaj doći najviše pošto možda čak i završi karijeru. Znači, mislim jedno 10 godina teko. Pa, s obzirom koliko planira da trajamo, možda i duže. Neko se juče šalio baš, ja mislim, na Twitteru kao. I ne znam, 2045. mlađi brat od Alkara za Haime igra finale Wimbledona protiv Hmanovi Đoković, znaš. Tako da, ma neka traje, koliko njemu prija. I za sada, ma nema prostora da se priča o nekom završetku, iako godine to nekako biološki nalažu da se to spominje. Nekako i normalno, ali 4 Grand Slam ove godine, 4 finala, 3 osvojio, mogu i četvrto. Da, zašto bi prestajao, mislim? Pa to da igraš jedno finale, jedno finale Grand Slama na godišnjem nivou. Da, da. Kaka crna penzija, kamo li da si ti dominantan. Pa, mislim, trajeće još. Bane, da li misliš da je Novaku, koji vidim da sve češće, kako godine prolaze, sve češće, sve više vremena provodi u svom govornom području, govorimo o Crnoj Gori i govorimo o Srbiji, da.
Da li misliš da bi mu najviše značilo kada bi prošao ulicom, kada bi ljudi ne bi zaustavljali? Pa pretpostavljam da je to želja svih tih jako uspešnih ljudi, pre svega sportista. Jer ima mnogo uspešnih ljudi, biznismena za koje niko ne zna. Ali javne ličnosti, evo i sveta sporta, koje su takve zvezde, nemaju normalan život i verujem da bi verovatno svi oni dali ogromni deo svog bogatstva da mogu da izađu popiju kafu bilo gde, na bilo kom mestu. Da im niko ne priđe. Ja baš verujem u to. Tako da oni nemaju mir. Ali sa druge strane ih je neko dodirnuo, da li je to svemogući ili šta god da se desilo tu, da imaju eto tu zaista privilegiju da budu zdravi, da budu toliko uspešni i da jednostavno stvaraju ovaj svet oko nas. Kad mi pogledamo nazad, iza nas je neka istorija koju su stvarili neki ljudi. Novog sada sa drugim uspešnim ljudima i sportistima stvara svet oko nas, što će biti opet neka istorija za neki period unapred od 10, 15 ili više godina. I onda kada si deo toga na takav način, ja bar to tako gledam, onda kažeš, ok, ne mogu da popijem kafu negde u Beogradu, da mi niko ne priđe, ali ne da sam ostavio trag u ovoj zemlji, nego sam zagazio duboko i taj moj otisak će stajati tu zauvek. I još ću raditi to i narednim godinama, decenijama. Znaš, zato što ne želim da pričamo ono sve u prošlom vremenu o tome, shvataš, zato što on to i dalje radi, znaš. Apsolutno. Samo mi reci, pre ovog završetka dela razgovora o Novaku i onda nešto bih hteo da čujem o tebi, kaži mi, kako ti Novaka štediš? Jel možemo dobijemo malo samo vode za banet? E, važi. Kako je Novaka? Kako ti Novaka štediš? Da li mu ti šalješ poruku kad god ti padne na pamet ili i o tome vodiš računa? Ne, Hvala, Igore. Ne. Hvala puno. Hvala. Ne, dobro se, hvala ti. Igor, da. Ustovo se. Da. Počeo se trest. Da. Baš to kako si pretpostavio, u stvari vrlo retko mu i šaljem poruke i pozivi, jer mislim, znam kakav moj život. I onda uvek sam se trudio da budem po strani, da budem podrška, neko ko me uvek može da se obrati, da pozove na kafu, da? Ali unutar neka četiri zida i baš sam se trudio da, mislim trudio, ja prvo nisam ni takav tip, drugo, nije mi ni on jedini prijatelj u životu. Stvarno mogu da kažem da ih imam dovoljno onih pravih. On je jedan od najboljih svakako i jedan od onih koje najduže znam. Eto, ona najmanja grupa ljudi od njih, bukvalno dvoje, troje. Tako da, ja imam takav odnos sa ljudima, sa mojim kumovima, da ako se ne čujemo neko vreme, to neće ništa promeniti. Tako da, eto, i sa njim imam isti odnos, ja to ne menjam, bio on ovak ili ne. Računam da ako se čujemo jednom u mesec, dva ili tri, ili ređe od toga, zavisnosti od okolnosti, da to ne bi trebalo ništa da promeni. Jednostavno, držim se te filozofije i uvek ću, ne želim da opterećem sebe, a ni drugi. Kaži mi, Bane, trenutno tvoj život, preselio si se u komšiluk, konačno, uvek si dobrodošao na kafu, zvaćemo, Novače, zvaćemo te na kafu, u četiri zida da nam niko ne smeta, ne brini. Preselio si se tu u komšiluk, da. Mi i dalje snimamo u tržnom centru Rajićeva. Kaži mi, kako izgleda tvoj život, kako vaspitavaš klince, negde sam slušao, mislim, baš na Wish and Go kad si bio, da su počeli bar jedno od njih da igra tenis. Da li se nešto izmenilo? Lenka je igrala
igrala sa 4 godine i to nepune. I ona je htjela. Mm-hmm. Ona mi je u stvari tražila za 3. rođendan da ja kupim reket. Nikad je... Mislim, ona je znala, tata, tada sam i komentarisao i znala je tata televizija, tata tenis. Jednostavno, to je njoj bilo prirodno. I vidjela me par puta na terenu i ona je sama tela, mm-hmm. tela reket. Sada kupio reket, za godinu dana sam je odveo u tenisku školu, tada u Novog tenis centar i... Rekao, evo, probaj, njoj je bilo super, onda onaj period korone i onda je izrazila ponovo želju, sad je krenula u školu i ima 7 godina i ona bi volila da, eto, mislim volila, njoj je tenis nekako je interesantan je. Mm-hmm. I tako da ja vrlo rado ću prepustiti mojim kolegama, ima dovoljno dobrih trenera kod nas, ja je sigurno neću trenirati, mm-hmm. uvijek ću igrati sa njom ako ona to bude želila i to je to, tako da, ovaj, a za ovog malog ćemo da vidimo. On tek ima 3,5. Volio bi da se oni bave sportom, zbog sporta, da se koliko mogu bave muzikom, da imaju dobro obrazovanje, da znaju jezike, da imaju više neformalno nego formalno obrazovanje. Ja bih to volio. Naravno da završe fakultete ukoliko je to moguće. A moj život se kao i uvek svodio na sport, na tenis. Posljednjih godina radim, uporedu i kad sam radio u sport klubu, sam radio kao trener, samo to ljudi ne znaju. Onda me neki, ono što mi je pitao na početku, neko me vezuje, kaže, otkud ti trener? Mm-hmm. Pa rekao, ja sam pre svega teniser, mm-hmm. sticam okolnosti, postao komentator, ali eto, neki ljudi su me upoznali preko kamere. Tako da sam ja serem u stvari bio na teniskom terenu, onda se tome posvetio 2019. godine na Novog tenis centru. Dobio sam poziv tada od Novakovog brata Đorđa da im pomognem da vodimo klub i ja sam tamo radio kao trener i nastavio sad to da radim. Sad sam u drugom klubu, radim i sa nekim takmičarima, to mi je nekako moja ciljna grupa od 10 do 15 godina. Mm-hmm. Dakle, deca koja imaju dovoljno talenta da se bave takmičarskim tenisom, to mi je bilo najizazovnije, najinteresantnije i možda i najteže u stvari. Mm-hmm. Definitivno najteži period, kada oni prolaze kroz sve moguće situacije, kroz sve mentalne prepreke, pre svega koji će ih čekati kasnije samo na višem nivou i onda ti bukvalno brusiš nešto od kasnije, nadajući se da će to zaista ispasti neki dijamant u svakom smislu. Tako da onako, baš jedan težak poziv koji oduzima puno energije. Posvećenosti, puno stresa, odgovornosti. Mislim, ako si odgovoran prema nečemu, to podrazumeva stres. Samo po sebi, evo, samo kad setim ovog turnira koji je za mnom, gde sam bio sa Vanjom, jednostavno to je takav sport i tenis je takav. Tako da, eto, to je ukratko, se oko teniskog terena se vrti moj život. Verujem da će uvijek biti tako. Sad sam se uputio još u neke stvari, otvorila su mi se neka vrata. U ovom trenutku ne mogu da pričam o tome, ali ako bude prilike da se družimo u nekom narednom periodu ponovo, onda ću vjerojatno moći slobodnije da pričam o tim stvarima i bit će mi, verujem, i zadovoljstvo. Ali gledam da malo proširim vidike i da to ne bude samo rad na teniskom terenu. Mm-hmm. Isto vezano za tenis, ali kažem neke druge stvari. Dobro, ja ću reći dve biznis ideje koje su mi pale na pamet, a ti verovatno će se nasloniti neka na to. Nešto je u vezi sa aplikacijama i start-upovima, a druga je možda da otvoriš neki kamp i u Americi, da odeš jednom bar godišnje ili da ovde dođu ljudi koji su srpskog porekla, možda to isto ne bi bilo loše. Znam da si imao jedno neprijatno iskustvo, video sam to sa ocem i sinom. Dok si bio trener, tako da, nadam se da, ali to je sve deo, to je sve to deo. To se desilo tad jednom i nikad više, nadam se da neće ponovo. Kada je roditelj na treningu nasrnuo svoje dete, fizički. Ja, nije ga udario, ali je ga gurnuo, gađao kačketom, psovke neke, to je bilo jako ružno, naravno da sam odmah prekinuo trening. I vrlo nezgodna situacija, baš nezgodna, i eto,
dugo se nisam setio toga, hvala što se ne podsjetio, to je, i to sam prošao ovaj, u životu, ali pre jedno 15 minuta si pričao nekim stvarima, pa me to samo asociralo na to kako prihvatamo stvari i šta je u stvari iskustvo i apsolutno je povezano sa jučerašnjim mečom kada Novak pravi mnogo više duplih protiv Medvedeva nego što inače pravi. Umor ga je stigao, potpuno je nebitan razlog, pad koncentracije zbog umora, loše zahvatio loptu, tehnički je loše izveo udarac, sad je nebitan je razlog, ali je apropo onoga i poraza u finalu Wimbledona, kako nastavi dalje. Pa tako što sada, posle toliko godina, mnogo bolje prihvata stvari kao i svi mi koji smo prošli mnogo toga u životu i jednostavno vremenom postane lakše. Tako da ovaj, sljedeći put neću dozvoliti sigurno da dođe do te situacije. I pre nego što eskalira, roditelj će biti udaljeni iz kluba ili sa terena, tako da to je jedno veliko iskustvo za mene. Samo za kraj, ako neko želi da te kontaktira u vezi sa radom, da li to može da učini negde i gde? Hvala na reklami. To verovatno zanima gledaoce. Da, evo, skoro mi se javio gospodin preko Instagrama, koji ima dete, eto, 12 godina. Čuje da sam u Vision Go pominjao da sam... Da radim konkretno na Gemaxu u ovom trenutku, da tamo držim treninge, pa smo tako preko Instagrama stupili u kontakt, pa eto, mogu tako ljudi, Brancilo je moj nik na Instagramu, pa mogu tim putem da mi se javi. Hvala ti mnogo na gostovanju. Skratili smo malo zato što Igor mora da ide da spremi emisiju koja će biti emitovana za koji sat. Znači... Ja rekao neku hranu da nas spremi. ali mogo bi stvarno jednom da napravimo nešto. Ja samo masno, tako da vidim držite liniju. Sljedeći put meze, bez čvaraka ne dolazim, tako da... Slobodno. Za to ne možemo zovemo Novaka, jao. Za njega ćemo nešto napravimo posebno. Neverovatan čovjek, hvala ti još jednom. Hvala naravno Merkur X-Tipu, hvala Vernjanu i hvala ti želim na gostovanju i nadam se želim ti mnogo uspeha u svim tim stvarima koje radiš i nadam se će biti prilike da pričamo ponovo. Vrata su ti uvek otvorena, šta god, ako treba pomoć neka naše ekipe, mi smo tu, možda ćemo i mi malo da radimo neke druge stvari, da možemo da pomognemo i drugim ljudima. Studio ti uvek otvoren ako treba, tako da znaš. Hvala najlepše na pozivu, zadovoljstvo i čast i mnogo sam se lepo osjećao, kafe bila sjajna, ti kao domaćin i vi kao domaćini izuzetni, tako da uživao sam u ovom razgovoru i vrlo rado ću to ponoviti kad god bude situacija zahtevala. Hvala, projke lebde u vazduhu. Nije tu, ali dobro. Uvek je tu. Da. Hvala vam, hvala. Bio je to još jedan razgovor na YouTube kanalu Alesto. Vidimo se do sledeće prilike. Pozdravljam vas. Ćao.